Evo, kažu u Bosni neće ljudi da radu. Evo, vjerujte da i žene kose u Bosni, da to nije baš tako kako se priča. Evo, možete pogledati. Može se smijat pravo kosiš, dobro, hajde. Tako, otkus baca, otkus, tako. Hajde, aj ti, samo ti kosi, bom, ima šta. A nije foluška, radiš, ozbiljno. Nemoj, tu je za muškarce. Vide da i dama zna da kosi. Jesi oznojila? Jesi. Poselami tamo svoje, hajde. Hajde Buna, nemoj se smijati. Poselami ove prijatelje sad preko face Buka, okreni se, hajde.